Evo, atmosfere, naravno, iza tebe, ali koliko su generalno čiste beogradske ulice? Evo, sneg pada od jutros bez prestanka i to je stvorilo velike probleme u funkcionisanju grada. Najteže, naravno, u saobraćaju. Gradski saobraćaj vrlo slabo funkcioniše. Ljudi se žale da poduže od sat vremena čekaju autobus na minus 5 stepeni. Dotle nama u redakciju su stizale čak i fotografije od građana koji su slikali autobuse na okretnicama gde stoji po 7-8 autobusa i čekaju, ne zna se šta čekaju, dok ljudi uzalud stoje na stanici na, kao što se rekao, minus 5 stepeni. Kolaps je u celom gradu i inače bi u ovo vreme bila gužva u saobraćaju, jer sada svi kreću sa posla, ali ovaj sneg dodatno otežava sve to. Nema pravila, gužve se stvaraju svuda, za sada sve funkcioniše, ali mnogo, mnogo usporeno. Problema imaju i hitne službe, hitna pomoć, teško dolazi do svojih pacijenata, dolaze, ali to je sve, kao što sam rekao, mnogo usporeno. Taksisti se žale da ne mogu da dođu do klijenata. Beograd put je dobio naredbu da čisti ulice samo prvog prioriteta, što znači da će ulice drugog i trećeg prioriteta ostaviti za kasnije da se čiste. To se obično radi kada sneg stane, pa posle nekih dva sata krenu da se čiste i te ulice. Tako da su prigradska naselja na neki način odsečena od centra grada. U svakom slučaju, gradske službe se bore sa svim problemima, tako da ćemo videti sneg i dalje pada, kako će se dalje sve razvijati. Studio. Darko, kad je tako u najvećem gradu, onda se pitamo i kako je u ostatku Srbije. Da li su prevaziđeni veliki problemi koje smo, na primjer, imali prošlog vikenda kada su se kola zaglavljivala u snegu? Pa, svi putni pravci, bar prema poslednjim informacijama, svi putni pravci su čisti, znači prohodni su, može da se ide kolovoza. Snega ima na kolovozu, ali može da se prođe kolima. I turistički centri planinski su prohodni, znači putevi ka njima su prohodni. Jedino ono što smo mi primetili posljednje je da Novosadski autoput recimo nije očišćen, znači ima dosta snega na kolovozu, mada i dalje saobraćaj funkcioniše. Mi smo celog dana bili sa našim sugrađanima na ulici, bili smo i sa komunalnom policijom i pričali o njima na kakve sve probleme nailaze. Da neće da se budi. Pa eto, vidiš. Lomi biti. Vidim, ti drugari ste izašli napolje, ste se sami prijavili? Da, sami smo se prijavili. I koliko već čistite? Pa evo, oko pola sata već. Da pomognemo malo i tako. Sneg koji je ponovo počeo da pada stvara probleme, ali ne samo vozilima, već i pešacima. Ipak većina ljudi čisti sneg i led sa trotoara. Koliko ste već napolju, koliko čistite sneg? Pa jedno pola sata otprilike. I koji je ovo put? Ovo je treći put, za zadnjih sat vremena, kako je počeo sneg da pada. Ovaj novi. U ovakvim vremenskim uslovima komunalna policija ima pune ruke posla. Njihove patrole posebnu pažnju obraćaju na vrtiće, škole i bolnice. Dobar dan, gospođo Komar, ali imate prevoz sa detetom? Ima. Eto, tu smo da pomognemo ako treba. Hvala, najlepše. Ej, zdravo! Pa najbitnije je da prilaz bolnici bude obezbeđen, znači da se očistimo, iako je ovo drugi prioritet, urgirali smo da se što pre očisti, jer je danas je bolnica dežurna. Na gradski prevoz se dugo čeka zbog usporenog saobraćaja. Najproblematičnije je u prigradskim naseljima. Dobre. Imamo trudnicu jednu kolima, ona čeka da je prebacimo profesorke škole. Dobre. Gde ide? Do Zemuna. Do Zemuna, dobro. Ajde, dobro. Ona se uputila na autobus. Dobro. Najviše računa vodi do sada o deci. Znači, tu smo da pomognemo deci i roditeljima da bezbedno dođe u škole, da se bezbedno vrati škole, da iz bolnice, znači Instituta majke i dete Tiršove, znači bezbedno uđu i izađu i ako nemaju prevoz da ih odbacimo do kuće. Komunalna policija za sada samo opominje građane da čiste sneg ispred svojih kuća i poslovnih objekata. Građani su dužni da očiste sneg i led u dužini od 5 metara oko objekta gde prolaze pešaci.